I šta, nećeš sad valjda da počneš da pevaš? Čim smo, dobra, zajedno samim tim smo tim što može još više nego pre. Jok, samo, stidim se tog što se znamo, ma ne podnosim te bre. Jer kad radimo zajedno mi smo tim, a timski rad ja baš protivim. I onako ću se snaći sam. Biće ti dosadno, sigurno znam. I ne treba mi niko, nikad znam da mogu sve. A mali si da dohvatiš vrh police. Jer ja sam meta koja propa sveta čeka boreći se s mafijom. Pa? Zato tebi treba partner da ti pomogne mehanizacijom. I ja bit ću čekić, a ekser ćeš ti, čamac i jedro. Bićemo mi, ja sam cveta, ti si aroma. Više bih voleo da me strefi koma. Ma daj, kad sam već tu, a tu si ti, ko jedan plus jedan su dva, to smo mi. Zajedno radimo veseli. Rame uz rame bih svuda sa njim, jer mnogo smo jaki mi, kad smo tim.